snagu prepoznaćeš po tome koliko si u stanju da izdržiš samoću. Džinovski pulsari samuju na ivicama svemira, sitne i zbunjene zvezde sabijaju se u jata. Orao nikad nije imao potrebu da se upozna sa nekim drugim orlom. Mravi su izmislili narode. A svoju snagu prepoznaćeš po tome koliko si u stanju da prebrodiš trenutak. Jer trenutak je duži, teži i strašniji od vremena i večnosti.